išao ovde CD i digao si... Koji si ti ukrao, brate? Ja ukrao? Da. Taj što ti je ukrao, nek te jebe usta. Da, da. E, tako. Jebala te majka ta tvoja koja te tako vaspitala. E, zato ćeš platit, kunem ti se. Kunem ti se čerkom, zato. Pa sad si sam rekao, brate, da si ga ti ukrao. Eto, zato ćeš platit, kunem ti se Allahom i čerkom, eto. Samo za tu majku. Kunem ti se Bogom jedinim. Slobodno. Za majku ćeš moju platit, kunem ti se Allahom. Rekao sam da te majka to naučila, nisam psovo majku, nema da lažiš, brate. Dobro. Jesam rekao nešto ružno za majku? Ne laži, čupo. Dobro, ja sam... Ne laži, čupo. Rekao sam da te tako mama vaspitala da pričaš takve stvari.